Jer kreatin u stvari, da se malo podsjetimo, ima dosta funkcija, a glavna funkcija jeste obnova potrošene energije. Dakle, i recikliranje te energije koja nam je potrebna. Oni koji su zainteresovani za još dodatne efekte, posebno u kontekstu mozga, bolja koncentracija, bolja memorija, verovatno bi imali rezona da koriste kregatin, jer kregatin ima veći kapacitet da dođe do mozga. Bolest savremenog čoveka, posebno žene, ali sve više i muškarci, burnout sindrom, zamoreni su, nisu sigurni zašto se to dešava, ali teško se bude i tako dalje. Kreatin poboljšava simptome. Kada uradite ozbiljne analitičke studije, dvostruko slepe, placebo kontrole za kvalitetne, praktično kreatin nema nikakve neželjene efekte. Prošli put kada smo završili razgovor i kada sam objavio, stizali su mi poruke od lekara koje sam ugostio koji su vas puno pozdravljali. I profesor dr. Momčilo Matić, juče smo snimali sa njim, on mi rekao mnogo pozdravim mog prijatelja doktora Sergeja Ostojića. Tako da želim i ovako da vam prenesem te pozdrav. Namjerno vam nisam rekao pre početka da vidim taj osmeh. Da. Hvala. Pa to su moji kolegi i prijatelji, mnogi od njih, i baš mi je drago evo da si tako skupio neku interesantnu ekipu, pa eto ja mali neki doprinos tome da dam. Pozdravi ih sve. Hoću naravno, mali doprinos, moram odmah da se ne složim sa vama zato što zaista kada je nastala cijela ova ideja, razmišljao sam da pričam o uspehu i podcast je bio ideja, hajde da inspirišemo ljude. Međutim, tu su se pojavili ljudi koji imaju mnogo toga da kažu vezano za zdravlje, za način života. Nemanja isto koji je sada tu sa nama, prosto od tog nekog mog inicijativnog uspeha i inspiracije došli smo do toga da dajemo stvarno neke alate i smernice da ljudima koji nisu studirali medicinu. Mislim, ja polazim od sebe, ja sam juče razumeo kako funkcioniše mozak, kako se stavljaju te neke, kako da promenim naviku, razumejući zapravo nauku koja stoji iza toga. I onda kao, ne, nije mali, definitivno su ovo fantastične stvari, mislim da živimo u dobrom vremenu, tako da hvala vam puno u ime svih ljudi koji su se zahvaljivali na YouTube-u i koji su gledali, ovo je stvarno super priča. Hvala tebi, ja sam vrlo zadovoljan da eto se družimo i drugi put, a ovo što si rekao je jako zanimljivo, stvarno živimo u neverovatno vremenu, često zaboravljamo da u stvari mi živimo u najboljem trenutku istorije ljudskoj. Mučite korona, ne znam nija ovaj ili onaj problem, preveliki broj informacija, ali nikad nije bilo bolje. Ljudi danas žive najbolje. Samo nisu baš svesni toga jer se često, dakle, poremete nam tu percepciju neki sitni detalji. Imamo mogućnost da živimo najkompletnije i kvalitetnije živote, živimo duže nego ikad ranije. Imamo mogućnost da ostvarimo ono što nismo nikada ranije mogli u kontekstu putovanja, informacije i tako dalje. Ali smo, čini mi se, malo razmaženi, nezahvalni, to zaboravljamo i kukamo za svaku sitnicu. Tako da drago mi je da eto ima ljudi koji podele takvu jednu dobru informaciju i gledaju na sve pozitivno. Mislim, ti daješ ton, ti si jedan pozitivan čovjek i nekako ja volim da kažem šef u ovim svim aktivnostima zajedničkim i drago mi je da ima puno mladih ljudi koji eto daju šansu da se čuje i nekakva vest ili nekakva informacija od ljudi koji možda nisu previše zainteresovani se pojavljuju u konvencionalnim medijima, gledaju svoja posla, a imaju te kako šta da kažu. Da, tako da smo mi sada u stvari otvorili taj jedan prostor jednih nezavisnih medija i ja se šalim pa kažem nezavisni mediji zavise od nas koji ćemo gledati i praviti sve ovo, tako da super. Danas pričamo o kreatinu i o kregatinu. Pre nego što otvorimo, htjeli ste da kažete neku anegdotu, mi još nismo upalili kamere, pa sam rekao stavite. Tako da želim da čujem to. Šta se zapravo dešava sa tom pilećom supom kada se prehladimo? Da, jako je to interesantno. Da vam kažemo, ja se bavim kreatinom dosta dugo i kao istraživač i tako dalje. Krenuo sam kao i svi od tog nečega što je ljudima najpoznatije. Kreatin, sport, pa ne znam, popravimo nekakve performanse. Onda sam počeo tako da čitam i istražujem i u međuvremenu stvarno dosta toga i uradio i napisao i bio na raznim mestima i naučio od drugih, to je najvažnije. Gomil nekih informacija, a nekih su tako i neformalne. Čisto za uvod, kreatin je otkriven 1832. godine, to je jedan francuski hemičar, formalno ga prepoznao, identifikovao kao jednu komponentu u mišićima i prvo istraživanje kreatina krenulo su 1912. godine na Univerzitetu Harvard. Prvi put je neko dao kreatin ljudima sa ciljem da vidi šta se tu dešava. Međutim, ova anegdota je u stvari jako interesantna. Tamo negdje još u srednjem veku, u Nemačkoj, je primećeno da kad su ljudi bolesni, umorni i tako dalje, imaju nekakvu prehladu, nije bilo antibiotika, niste mogli, Bog zna šta da im dajete. I onda su izdvojila dva nekakva proizvoda koji su univerzalno koristili, neki od njih i danas. Jedan je ta pileća supa, a drugi je jedan ekstrakt koji se dobio ceđenjem mišića. U stvari, to je manje više bilo nešto slično. Znači, kad je osoba u teškom stanju, vi onda
iskuvate taj miši, to pileće meso, ili čak ne ni iskuvate, nego i uzmete i iscedite mišić. I to, gle čuda, ljudima je pomagalo. I dan danas mi popijemo nekakvu ili pojedemo neku pileću supu. Ispostavlja se da verovatno je kreatin ta aktivna materija koja se nalazi i u pilećoj supi i u tom posebnom jednom nemačkom ekstraktu mesa koji se koristio i čak jedna fabrika, samo to prava fabrika, jel da? Čovjek je proizvodio taj napitak i delio ga kao blagotvorni napitak za obnovu, za oporavak od bolesti, tako dalje. Njegova komponenta je najvjerojatnije bio kreatin. Tako da kreatin zapravo sa nama, pored toga što ga konvencionalno uzimamo u mesu koje jedemo, kao nekakav dodatak, verovatno nekoliko stotina godina. I to je vrlo interesantno jer danas sve više se smatra da kreatin nije samo sredstvo koje treba da popravi mišićnu masu ili eksplozivnost ili brzinu kod sportista, nego ima korisne efekte i kod opšte populacije. Sada kad ste rekli da kreatin poboljšava performanse, ja sam nekako povezivao kreatin uglavnom sa sportistima, ako idem u teretanu koristit ću ga i tako dalje. Međutim, u našem prethodnom razgovoru, u našem prvom podcastu ste spomenuli da kreatin treba svako da uzima. Pa bih voleo da sada proširimo tu priču i da mislim, mene iskreno zanima zašto bi trebalo koristim i ja kreatin, da konzumiram i zašto moja supruga, recimo, ako ona ne trenira ili obrnuto. Da. Pa priča komercijalna, popularna, velika priča o kreatinu zapravo počinje negde početkom 90. godina prošlog veka i počinje iz sporta. Tada su obavljena prva istraživanja o kreatinu koji su pokazala da uzimanje kreatina poboljšava eksplozivnost i brzinu. I to je dakle vrlo bilo povezano sa jednim bitnim događajem. Linford Christie koji je osvojio zlatnu medalju na sprintu 100 metara, prvi Britanac posle mnogo godina, jer su uglavnom to bili Amerikanci, na konferenciji za štampu, posle završetka trke, on je rekao, zahvaljujem se porodici, mami, tati, supruzi i tako dalje, i kreatinu koji sam uzimao i koji me je doveo do ovog prvog mesta. I tog trenutka eksplodirala je priča, dakle počinje komercijalna prodaja, tada kreatin prvi put počinje da se proizvodi kao komercijalna formulacija koju mogu da kupe obični ljudi, pre svega sportisti, zbog izjave Linforda Christija i koštuje papreno. Nekoliko tablete koštalo par stotina funti. Bio je izuzetno ekskluzivan, počeo da ga proizvodi jedna kompanija iz Amerike, tada se on zvao prvi komercijalni Fosfagen, jer kreatin u stvari, da se malo podsjetimo, ima dosta funkcija, a glavna funkcija jeste obnova potrošene energije. Dakle, i recikliranje te energije koja nam je potrebna. Pre svega u mišiću, jer je mišić najveći organ u našem telu i koristi se masivno u situacijama kada ispoljavate nekakvu silu i snagu u sportu, kao što je sprint, kao što je dizanje tegova, ali boga mi i u drugim okolnostima i u drugim organima, kao što su jetra, bubrezi ili, na primjer, mozak. I dakle, te prve decenije, možemo da kažemo prvih 10-15 godina, praktično sve što je bilo od istraživanja ticalo se sporta. I efekti su bili tu, to je de facto. Sportisti su uzimali obično 10 do 20 grama dnevno kreatina prvih nedelju dana, posle bi to produžavali uz neku smanjenu dozu i dobili dobre rezultate, koji su se pre svega ticali toga da su performanse u kratkim aktivnostima, kao što je sprint ili skok u dalj, bile unapređene. Pomalo je rasla mišićna masa i to je i dan danas glavna neka stvar kada je kreatin u pitanju. Međutim, u međuvremenu, već otprilike tu krajem 90-ih godina prošlog veka i početkom ovog veka, prvi istraživači, prvi lekari širom sveta počinju da daju kreatin i raznim pacijentima gde isto postoji nekakav nedostatak energije. Prvo su to bila deca koja su imala neke urođene anomalije, probleme sa sintezom kreatina. Zatim se to proširilo i na pacijente koji imaju neke neurodegenerativne bolesti, osobe sa hroničnim zamorom. I taj broj studija je i dalje manji nego kada je reč o studijama sa sportistima. Međutim, gotovo sve su pokazale benefite kreatina kod opšte populacije. Tu sad imamo jednu drugu ideju. Tu dajemo manje količine, obično je to 2, 3, 4, eventualno 5 grama kreatina, ali se daju u dugoročnom periodu. I rezultati su stvarno vrlo ohrabrujući. Tako, na primjer, kreatin jako puno pomaže starijim ljudima, starijima od 65 godina, da bolje pamte. Kognitivne sposobnosti mozga su unapređene. Fizičke njihove sposobnosti da budu samostalni, da odu do apoteke, da donesu 2 cegera sa pijace su se unapredile. Dakle, gubitak mišićne mase koja odlikuje starenje, sarkopenija, takođe se redukuje. Druga stvar, kreatin je, na primjer, dobio jako veliku ulogu u kardiologiji. Poseban forma kreatina, kreatin fosfat, daje se ljudima koji su imali infarkt, da se obnovi oporavak srčnog mišića
posle insulta. Dakle, prisutan je kod žena koje pate od hroničnog zamora kao odličan agens. O tome smo pričali prošli put, i da to pomenem. Dakle, bolest savremenog čoveka, posebno žene, ali sve više i muškarci, burnout sindrom, zamoreni su, nisu sigurni zašto se to dešava, ali teško se bude i tako dalje. Kreatin poboljšava simptome kod ove relativno česte bolesti. Sve su to bile situacije koje nam govore da kreatin izgleda nije samo sportski suplement, nego je suplement, dodatak koji treba da koriste svih uzrasta. Reći ću vam još jednu stvar, u međuvremenu to ljudi sve više razumeju. Danas je kreatin verovatno najistraživaniji suplement uopšte u celoj medicini i verovatno je najveće tržište. Skoro sam čitao nešto, do 2025. godine tržište kreatina će biti otprilike negde oko $350 miliona. To je prilično velika suma novca koja je veća nego bilo koji drugi pojedinačni suplement. Dakle, ljudi počinju da prihvataju kreatin upravo zbog ovih benefita koji su dakle brojni i gde god postoji nekakav nedostatak energije. Da li nam je to nekakva trka koju se spremamo kao vrhunski sportist, da li je to vaša supruga koja se osjeća umorno posle treninga, da li je to opšta populacija koja što ne trenira, nego koja želi da popravi, na primjer, kognitivne sposobnosti, pamćenje, koncentraciju, imala bi rezona da uzima sad veću, srednju ili neku manju dozu kreatina. Sad moram samo da vas vratim, možda ste rekli, a možda i niste, nisam siguran da sam dobro razumeo. Šta tačno čini kreatin tako moćnim sredstvom za nas, za naše telo? Sada mislim da je ovo prvi put da slušamo o nekom suplementu, a da ne stoji obratite se lekaru i ne treba da koriste trudnice, oni i tako dalje. Ako sam dobro razumeo, apsolutno je benefit za svakoga ko će ga uzimati. Šta ga čini tako eksplozivnim i tako moćnim za nas? Da, naravno, kao i svi drugi suplementi, ne možemo sada baš kažemo svi stalno treba da uzimamo neograničene količine. Naravno da je potrebna dobra preporuka, šta koliko kome treba, ali definitivno ono što razlikuje kreatin od mnogih drugih suplementa jeste da gotovo nema nikakvih neželjenih efekata. Male doze praktično nemaju nikakve neželjene efekte, a jedini konzistentan neželjeni efekat dokazan u naučnim studijama jeste blago povećanje mišićne mase. Otprilike 1 do 2% mase telesne, ne samo mišiće. Znači, otprilike u tom nekom prvom periodu od mesec dana mala težina može da poraste otprilike 1 do 2%. Za nekoga to nije neželjeni efekat, za nekoga jeste, ali to je jedino što je konzistentno dokazano. Sve ostalo su samo nekakve rekla, kazala, priče iz novina odavde. Kada uradite ozbiljne analitičke studije, dvostruko slepe, placebo kontrole kvalitetne, praktično kreatin nema nikakve neželjene efekte. A zašto je on toliko moćan? Naime, sva energija u našem organizmu dolazi samo isključivo iz jednog jedinog molekula koji se zove adenozin 3-fosfat ili ATP. Dakle, zašta god da vam treba energija, da li je to disanje, rad srca, proizvodnja hormona, fizička aktivnost, rad mozga, bilo koje ćelije, jetre, kože ili pankreasa, svi organi, sve ćelije koriste samo jednu jedinu formu hemijske energije, to je adenozin 3-fosfat. I to nije samo tako kod ljudi. Kod svih razvijenih organizama, kod kičmenjaka, kod svisara, svi koriste samo tu jednu, ajde da kažem u svemiru, jedina biološka forma energije kod kompleksnih organizama jeste adenozin 3-fosfat. I sve drugo što uslovno rečeno ima energiju, kao što su ugljeni hidrati iz hrane. Dakle, oni imaju samo potencijalnu energiju. Oni trebaju raznim hemijskim procesima da se pretvore u adenozin 3-fosfat. I taj adenozin 3-fosfat non stop se stvara i gubi. I neprekidno se, dakle, resintetiše i stvara i organizam treba da ima zapravo stalno jednu kritičnu koncentraciju ATP-a za bilo koju funkciju. I on se može proizvoditi na nekoliko različitih načina. Ili se proizvodi sporim, dugotrajnim procesima gde hranjive materije, kao što su ugljeni hidrati, masti i proteini, procesima u mnogim organima se pretvaraju u ATP. Međutim, kreatin ima sposobnost da u stvari najbrže stvara adenozin 3-fosfat. Potrebna je samo jedna jedina hemijska reakcija u kome kreatin fosfat, da vas ne zamaram previše hemijom, biohemijom, daje tu jednu fosfatnu grupu i proizvodi se ponovo ta aktivna forma kreatina. Znači, adenozin 3-fosfata. Dakle, kreatin je najbrži hemijski agens obnove energije. Svim drugim hranjivim materijama, drugim elementima koji takođe imaju kapacitet stvaranja ATP-a treba mnogo više vremena, koje se meri nekada minutima, nekada čak i satima. Potrebno je puno vremena da, na primjer, iz masti vi sintetišete ATP, nekada 20 i 30 minuta, a kreatinu je potrebno nekoliko milisekundi. I kreatin zato je važno da ga uvek ima dovoljno,
da je odmah tu za te aktivnosti gde je potrebna brza i važna energija, kao što je nekakav kognitivni zadatak koji treba da rešite, kao što je fizička nekakav zadatak koji rešavamo svakoga dana, penjemo se u stepenice, znači kad se brzo penjemo u stepenice, mi u stvari tada koristimo kreatin da obnovi ATP, jer ATP-a ima ograničeno. On stalno mora da se ponovo stvari. Kreatin izgleda je praktično za nas taj idealan brzi izvor energije, koga inače ima puno u hranljivim, puno ima u namirnicama, pre svega isključivo životinjskog porekla. Dakle, kreatin je energija isključivo dakle, životinjskog porekla i ima ga samo u mesu u onim količinama koje su dovoljne i da možemo da kažemo da je dobar izvor. Nema ga dovoljno u mleku, ima ga relativno malo i u majčinom mleku i u raznim mlečnim proizvodima, ali ga, na primjer, ima jako puno u mesu, nema ga uopšte u biljnim namirnicama. I onda svi koji ne unose dovoljno mesa, verovatno imaju rizik da neće uneti dovoljnu količinu kreatina, pa su to studije pokazale, na primjer vegetarijanci i vegani imaju manju količinu kreatina u svom organizmu, iako se kreatin donekle i stvara u našem telu, otprilike 50% stvaramo, 50% unosimo. I onda ako ne unosimo dovoljno, bit ćemo u deficitu i po pravilu je tako da vegetarijanci i vegani nemaju dovoljno kreatina, iako oni nateraju svoj organizam da pravi malo više, to i dalje nije dovoljno. Njima je, na primer, suplementacija kreatinom posebno korisna i svim drugim ljudima koji imaju nedostatak energije sa jedne strane, poremećaje sinteze sa druge strane i sa treće strane nedovoljan unos putem ishrane. To je ono što volim u našim razgovorima i malo pre ste rekli rekla, kazala da postoje takve stvari i meni je drago što imam pristup upravo uz ovaj podcast da pričam sa stručnjacima i istraživačima kao što ste vi. Kada pričamo o umoru, na primjer, i sada tu se često kaže spavaj više i tako nešto. Mi smo se u prošlom razgovoru dotakli mitohondrija, kako sve to funkcioniše. Sada pričamo o kreatinu, tako da ta naučna strana koja potkrepi o razmišljanje o samoj energiji životnoj, koja je, mislim da je veliki izazov danas u našem načinu života. To hoću da kažem. Prosto ljudi ležiš u krevetu, onda sedneš u auto ili u autobus da te odveze na posla, onda sediš na poslu 8 sati, onda se voziš kući, opet sediš, sedneš ispred televizora da gledaš i opet legneš da spavaš. Mislim da taj nivo energije je zaista konstantan, hroničan umor je velika prepreka današnjeg savremenog čoveka, da tako kažem. Upravo tako. Neće kreatin da nam pomogne ako ništa drugo ne promenimo. To je jako važno reći. Dakle, mi sad možemo kažemo, evo čuo sam od profesora Ostojića, treba da uzimam kreatin pa ću imati više energije. To ne znači da sediš i ništa nisi promenio, piješ malo više kreatina pa imaš malo više energije. Taj kreatin mora da se aktivira. I poenta priče jeste jedan životni stil koji podrazumeva, ajde da se vratimo i na prethodni podcast, jer je direktno povezan s ovim, na tu famoznu mitohondriju, tu elektranu, gde se, na primjer, kreatin upravo i proizvodi i utilizuje. Dakle, i oni su tesno povezani, postoje posebni receptori na membrani mitohondrije koji omogućavaju ulazak i izlazak kreatina iz tog generatora. Dakle, energija, jedan veliki deo kreatina se upravo pravi u mitohondriji, koja treba da se aktivira adekvatnom ishranom, gde je, na primjer, suplement kreatina odlična dopuna nečemu što inače ne možemo lako da pojedemo. Treba pojesti puno mesa, da bi se unalo 2 ili 3 grama kreatina, a sa druge strane tu mitohondriju treba aktivirati. Dakle, tako što ćemo otići peške na posao, tako što ćemo prošetati psa, tako što ćemo barem 2 ili 3 puta nedeljno, ne mora svaki dan, otići na nekakav trening, nekakvo organizovano vežbanje, igrati basket ili fudbal sa prijateljima. Dakle, nema zlatnog metka, da samo jedna stvar će sve da nam promeni, mi moramo da se promenimo u svakom smislu, pa jedna od tih dobrih promena sigurno i suplementacija kreatina. Sve ovo zvuči super o kreatinu što smo pričali. Međutim, vi ste poželjeli da kreatin usavršite, to jest da dobijete još bolji produkt. I to je ono što, kada smo Nemanja i ja pričali prvi put kada mi je pričao za vas, rekao mi je prosto ovo je jedan od 3 najveća stručnjaka trenutno na svetu, imaćeš u podcastu najvećeg naučnika i kod mene je to onako samo stvar, ja razmišljam, čoveče, kakve ja sve divne ljude upoznajem. Vi ste stvorili novi suplement. Ja sam dobio na poklon od Nemanje u našem prethodnom podcastu kreatin. Hoću da pričamo o tome. Šta čini ovu stvar potpuno drugačijom i potpunom revolucijom na tržištu kreatina? Pa evo kako je do toga došlo. U suštini, kreatin je jedna sjajna stvar. Ja se dugo bavim i dan danas jako puno i sam sam konzument kreatina malih doza, pošto nisam preterano aktivan kao što sam nekada bio, ali
je zapravo odličan suplement i koji ima i dobru bioraspoloživost i stvarno dobre efekte, ali ima i određene manjkavosti. Jedna od manjkavosti koje mene ovako posebno zanimala jeste činjenica da prvo kreatin slabo dolazi do mozga. I studije koje su pokazivale dakle, efekte kreatina u prošlosti na moždane bolesti i na razne kognitivne poremećaje, neurodegenerativne oboljenja, nisu pokazali spektakularne rezultate ili je trebalo dati ogromne količine kreatina, pošto postoji jedna barijera, krvno-moždana barijera između krvi i mozga i onda vrlo teško kada se zasite receptori koji prenose kreatin prema mozgu, dalje dodavanje kreatina nema nikakvog efekta. I osim toga, kreatin ima nekakav limit koliko možete da ga deponujete. Vi pijete i dostignete taj limit i posle možete da nastavite, pijete, nema dodatnog progresa. Onda mene je zanimalo kako da to pokušamo da popravimo i sa mojim kolegama i doktorantima ovde kod mene u laboratoriji na fakultetu mi smo razne neke stvari probali i zaista dosta toga i objavili, tragajući za nekom boljom alternativom. Razne su stvari radili, sarađivali zaista sa brojnim kompanijama iz Evrope, iz Amerike. Međutim, nekako se kristalizovalo da nam treba nekakva bolja forma kreatina koja će zadržati ono što kreatin ima, a možda omogućiti da taj kreatin lakše uđe u mozak, lakše uđe u mišić i da možemo da napravimo nekakav kontinuirani napredak. I onda smo tako, tragajući za tim nekim opcijama, ja sam sarađivao sa jednom konkretno nemačkom kompanijom, dobili mogućnost da spojimo kreatin sa prekursom kreatina, koji isto je jedna materija koja postoji u našem organizmu, zove se guanidosiličetna kiselina ili GA. I onda smo prvo puno istraživali tu GA zaista godinama i jedne godine, mislim 2019. godine, kolega, moj doktorant Saša Semeredi je radio jedno istraživanje gde smo spojili te dve stvari u jednu. Pre toga smo radili posebno GA, pa posebno kreatin, pa razne informacije. Ajde da probamo ovu zajedno kombinaciju. I napravili smo tu smesu, poredili sa konvencionalnim kreatinom, davali smo je kod naših studenta i ispostavili se nešto jako interesantno. Dakle, GA i kreatin su bili bolji nego sam kreatin. Što je bilo izuzetno zanimljivo jer GA inače u organizmu ima samo jednu funkciju, da postane kreatin u sledećoj hemijskoj reakciji. I onda je mene to jako zainteresovalo. Popravila se, govorit ću možda o tome i malo više, popravila se i telesna kompozicija. Ti ljudi nisu imali dodatno zadržavanje vode. Popravila se mišićne performanse, bolje nego sa kreatinom. Naročito za slabije razvijene mišićne grupe, što je jako interesantno kod pojedinih populacija, kod rekreativaca. Međutim, bilo je još bolje preuzimanje kada je reč o mozgu i mišiću. Što je bilo strašno interesantno. Ja sam tražio da vidim ko je to nešto slično tome radio, nije niko. Ja sam onda napravio jedan patent i zaštitio ga u Velikoj Britaniji sledeće godine, a onda se pojavio Nenad iz Karno Media koji je rekao ajde mi to da napravimo kao jedan komercijalni preparat. I zaista ja sam mu jako zahvalan što on to na kraju i formalizovao. Međutim, čitajući, eto čisto da dam još neku interesantnu informaciju, 1930. godine jedna grupa Nemaca je tako davala eksperimentalnim životinjama razne vrste aminokiselina. Pa su davali kreatin kao zlatni standard i razne druge stvari, arginin, razne neke aminokiseline, da vide šta najbolje povećava kreatin. I logično bi bilo pomisliti da kreatin najbolje povećava nivo kreatina u mišićima. Zaista je tako bilo. 99% svih materija koje su se komparirale sa kreatinom bilo loše od kreatina. Jedino je GA bila bolja. Jedino je ta guanidosiličetna kiselina bila bolja. A ona je bila bolja iz jednostavnog razloga. Ona izgleda ima više transportera kojima ulazi u mišićnu ćeliju ili u mozak i tako prevazilazi ovaj limit. Kreatin, kako da kažem, ima samo prozor kroz koji ulazi u mišićnu ćeliju ili moždanu ćeliju. A GA izgleda ima i prozor i vrata i neku još rupicu i može da bolje ulazi u ćeliju. Zato smo mi to iskombinovali i na kraju krajeva stvarno dobili dobre rezultate i ti rezultati su bili toliko dobri da je Saša svoj doktorat, za doktorat deo istraživanja bio nagrađen na Evropskom kongresu iz kliničke ishrane. To je najbolji kongres iz oblasti ishrane u Evropi. Te godine on dobio nagradu za to istraživanje. Objavili smo taj rad 2019. godine u jednom odličnom časopisu Nutrition i nastavili da istražujemo. I dakle, prva ta istraživanja koja su, tada se još to nije zvalo kreatin, nije bilo Nenad da nam pomogne, nego je to baš bio eksperimentalna kombinacija. Danas imamo već veći broj istraživanja, neka su još uvek aktuelna, tako da moj plan jeste da ovaj novi proizvod uz Nenadovu pomoć pokušamo da promovišemo i kod sportista, definitivno ima efekta na sportska postignuća i čak i neke uslovno rečeno neželjene efekte kreatina minimalizuje, ali izgleda i kod opšte populacije. I onda je ideja davati to u manjim dozama,
pošto su efekti bolji, nema potrebe da uzimate nekakve velike doze koje se inače daju kod kreatina 15 ili 20 grama dnevno, verovatno 4 do 5 grama kreatina je sasvim dovoljno da dobijete dobre efekte, nemate neželjene efekte kao što je na primjer ono zadržanje vode koje često karakteriše kreatin i ono povećanje težine o kojoj smo pričali, a da izgleda imate benefite i za mišić i za mozak, a sa druge strane po mom ličnom mišljenju, dakle, možemo da uzimamo ovaj preparati i u dužem vremenskom periodu koji se meri nedeljama, a ne samo danima. Ako sam vas dobro razumeo, kreatin koji smo ranije uzimali kada nije bilo kreatina iz mesa, njemu je bilo potrebno nekoliko sati da uopšte dođe do mesta gde treba doći. Onda kreatin koji je nastao kada smo već pričali je ulazio malo brže znatno, ali opet nije to kako treba. Sada sa ovim preparatom to ulazi mnogo brže, dolazi do mesta gde treba da bude. Sam ja lepo ispratio. Pa ajde da kažemo, grubo rečeno možemo tako nešto reći. Kreatin odakle god da dolazi, da li je to iz supice, da li je to iz suplementa ili je to iz kreatina, on će doći relativno slično do mišića, međutim, što se brzine tiče. Ali kada postignete neki plato, dodatno dodavanje neće ništa da popravi. Znači, vi ste uzeli količinu kreatina koja vam je potrebna, popunili svoje rezerve i tog trenutka više dodatno dodavanje kreatina nema nikakve efekte. Kada imamo kreatin verovatno može i da poveća koliko će ćelija dobijeti. Znači, dinamika tu nije presudna, nego je to količina presudna. Dakle, sa kreatinom verovatno može više kreatina da se depune u mišićima, imamo više energije za neku aktivnost koja nam je potrebna, to je nekakva suštinska razlika. I još jedna stvar je tu jako interesantna. Kada je kreatin u pitanju, u principu negde oko 25% ljudi ne reaguje na kreatin. To su takozvani non-responderi. Vi uzimate, pijete, nikakve efekte nemate. I to ne znači da kreatin ne radi, nego kod te grupe ljudi, kažem ima ih otprilike 20-25%, već postoje genetski visoki nivoi kreatina u ćelijama i tu šta god radi ne možete to da probijete tu barijeru. Na njih kreatin ne djeluje. Mi smo radili jedno jako dobro istraživanje objavljeno prošle godine u Clinical Nutrition, to je jedan od najboljih časopisa na svetu iz oblasti ishrane, gde smo pokazali da kreatin, pre svega GA u toj komponenti, izgleda nema non-respondera. Ili je broj tih ljudi koji neće reagovati mnogo manji, zato što GA ulazi kroz ove druge receptore. I zapravo to je njegova jedna posebna šansa za one ljude koji traže više energije u svojim mišićima ili u svom mozgu, dva organa koji su najveći potrošači energije i koji praktično, utilizuju, koriste najveću količinu kreatina ono koje mi unosimo. Bilo kroz suplemente, nove ili stare, ili bilo potom ishrane. Malo pre ste spomenuli telesnu kompoziciju i rekli ste možda ćemo se vratiti, pa bih hteo da vas vratim na tu priču vezano baš za kreatin. Pogotovo za ljude koji su rekreativci. Nekako je to mnogo šira publika koja prati i prvenstveno pitam zbog sebe. Tako da, koja je priča oko toga? Sigurno da kreatin nije najbolji suplement koji ćete odmah izabrati kao prvi izbor ako želite povećati mišićnu masu. To nije prvi izbor, ali jeste drugi izbor. Prvi izbor su verovatno kompleksi proteina ili određenih aminokiselina koji baš izgrađuju tu mišićnu masu. Međutim, odmah posle njih je kreatin. Kreatin sam po sebi neće povećati mišićnu masu tako što će značajno napraviti sintezu proteina, ali ima efekata i kreatin verovatno da stimulišu indirektno produkciju određenih faktora koji prouzrokuju lagani i postepeni rast mišićne mase kao takve. On će pre svega povećati mišićne performanse, ali dugoročno gledajući, efekti kreatina jesu pozitivni i na povećanje mršave mase tela ili mišićne mase putem indirektnih mehanizama, kao što je dugoročno lučenje određenih faktora rasta koji povećavaju mišićnu masu ili putem zadržavanja izvesne količine vode. Mišić postaje malo bolje hidriran. To se dešava zbog toga što je kreatin kao takav privlači molekule vode i nekome je to korisno i potrebno. Zato, na primjer, i sportisti u sportima gde je važan vizuelni identitet, koji žele da imaju veću mišićnu masu, koja ne mora da bude moćnija, nego samo veća, uzimaju kreatin jer tako mišić dobija tu nekakvu naduvanu, ako je to njima cilj. Nekome jeste, nekome nije. Dakle, i tako kada stanete na vagu, malo je veća težina. Kod nekoga jeste to nešto što ljudi žele, a kod nekoga nije, jel tako? Pa je sad pitanje šta od toga je vama konkretno interesantno. Sigurno je ono što je pokazano, naročito kod rekreativaca, da u dugoročnom režimu uzimanja kreatina, naročito ako ga kombinujete sa fizičkim vežbanjem, smanjuje se masna komponenta, a povećava se mišićna komponenta. Dakle, kreatin jeste agens koji može da se preporuči za poboljšanje telesne strukture
ipak iza proteina, koji imaju nekako fundamentalnu ulogu, ili oni baš izgrađuju mišiće komponente, ali kao drugi, najbolji izbor, kreatin je dobra opcija. Kada kažete kreatin, pričamo i o kregatinu ili ne znam da sam samo dobro ispratio, zato što ja se sada trudim da uhvatim kregatin kada se šta je. Da, kregatin je nešto jako novo i sigurno da nas čekuje još puno istraživanja. Ono što smo mi pokazali u našim istraživanjima do sada jeste da je on najmanje efikasan kao kreatin, a verovatno i efikasniji u kontekstu unapređenja i telesne strukture. Dakle, inicijalno svakako ćemo preporučiti kreatin, a ko može i ko želi nešto više, on bi mogao da se odluči za kregatin. Pa ja bih sad još malo, zato što sam se ja osetio počastvovanje da sam dobio kregatin kada još nije bio u prodaji, tako da na poklon od Nemanje, tako da bih volao sada za ljude koji razmišljaju i kažu, jer prvenstveno ja lično volim za sebe da uzem najbolji, ne pravim nikada kompromis kada je u pitanju zdravlje i kada smo pričali prošli put kada smo se upoznali i sa Nemanjom, stvarno sam dobio toliko korisnih informacija o ovom suplementu, zato bih volao sada da ljudima približimo malo više ko razmišlja, hoću da poboljšam svoje performanse, hoću da imam više. Šta biste mi još rekli vezano za kregatin? Rekao bih sledeće. Dakle, osnovna stvar koja njega karakteriše jeste da je to, ajde da kažemo, super kreatin. Bolji od kreatina, gotovo po svim komponentama, naročito za rekreativce. On prvo je bolji od kreatina u tome da poboljšava verovatno posebno snagu slabije razvijenih mišića. Svi mi koji se rekreativno bavimo sportom, verovatno nismo zainteresovani, ne znam ja koliko da popravimo nekakav potisak sa klupe ili ne znam ja šta. Ali jesmo da one inferiorne mišićne grupe, obično su to gornji deo trupa kod većine ljudi, popravimo. Kregatin je tu efikasniji od kreatina. Gde je još nešto što bi za rekreativci i opštu populaciju bilo interesantno? Nema tog zadržavanja vode. Dakle, ko vodi računa da ima mršavu telesnu konfiguraciju, ko ne ide na takmičenje da pokaže svoje velike mišiće, nego kome je značajno da napreduje, da bude slim fit, mogli bi tako da kažemo, da nema previše zadržavanja te tečnosti, to i taj balonirani izgled, on bi mogao da bira kregatin. Oni koji su zainteresovani za još dodatne efekte, posebno u kontekstu mozga, bolja koncentracija, bolja memorija, verovatno bi imali rezona da koriste kregatin, jer kregatin ima veći kapacitet da dođe do mozga. Mnogo veći, to smo pokazali, bez obzira koji je deo mozga, siva masa, bela masa ili talamus, bolje se preuzima. Dakle, to su neke prednosti. Svakako kreatin je za preporuku. Ali, kažem, kregatin ima ovih 3-4 interesantne neke karakteristike koje bi mogle da karakterišu, dakle, da neko kaže, ajde da probam to. Uzima se komforno, naša preporuka je da to bude 2 puta dnevno, kesica je u pitanju, vi to razmutite u čaši vode i popijete. Dakle, ne morate da se, možete napraviti konvencionalno, jel? Ne morate da nosite kutiju sa kreatinom koji je karakterističan po tome, jel da, kilogram 1 je kupljen. I ovo pakovanje i cela ideja je namenjena upravo nekakvoj široj populaciji sa željom da promovišemo tu dobru energiju, veću energiju kod svih ljudi. Dakle, konvencionalan, verovatno efikasniji oko mnogih komponenti, nešto što mi nismo primetili da ima značajne neželjene efekte. Uvek treba reći, treba nastaviti istraživanja, želimo da pratimo ovo i u raznim populacijama, kako deluje posle 6 meseci ili godinu dana, ali ovako za ovu sažetu informaciju to bi bile neke stvari koje su bolje. Zapravo napadate, jel tako, i kroz prozor, i kroz vrata, i kroz neku mišiju rupicu, taj mišić ili mozak, to je ona neka ključna prednost kregatina odnosno na kreatin. Ja ću odmah da vam dam povratnu informaciju kao korisnik, jako je praktično, pogotovo te kesice što ne moram da merim, već samo otvorim i sipam u čašu, tako da ja sam sada možda recimo 15 ili 20 dana otprilike kako koristim, što se tiče energije, što se tiče spavanja, imam utisak kao da mi se to poboljšalo u smislu da u toku dana, pošto ja ne pijem kafu i često sam imao taj izazov da ujutro se probudim, ok, imam energije malo da se razbudim i tako dalje, međutim već oko 4, 5, 6 već primećujem kako polako kreće da mi se spušta i koncentracija, prosto se, ja kažem, gasim se za spavanje, zato što ja imam taj neki svoj ritam spavanja, međutim sa korišćenjem, sad ne znam da li je placebo, da li je ideja, ali prosto verujem iz svih ovih priča da i tekako ima uticaja na to, kako, prosto imam energije da izguram dan, da tako kažem, i ovo mi se svidelo, promocija dobre energije. Da, verovatno je za kregatin karakteristično to da ga treba ipak uzimati malo duže, da bi se osjetili efekti. Mislim da je 4 nedelje neki minimum da bi mogli da kažemo
radi, ne radi. Mi smo u našim studijama uvek imali taj dvostruko slepi placebo kontrolisali domen, baš da kažemo je placebo ili nije placebo. Nije bio placebo do sada, što ne znači da neko novo saznanje nećemo dobiti sa vremenom, jel tako? Mi i dalje realizujemo studije ne samo u Srbiji, ja sam koordinator jedne studije koja počinje sada u Kanadi, druga u Španiji, sve su sa kregatinom, koriste ga vrhunski sportisti, počeli su ga koriste i to u najboljim ligama na svetu, ne samo ovde kod nas. Dakle, prikupljaju se dodatne informacije. Ja kao naučnik sam, kako vam kažem, verujem u nešto dok me ne demantuje nova serija podataka, onda verujem u to. Jer jedino što je objektivno jesu, što se kaže, hard facts ispred nas, znači da vidimo šta je to novo, što možda ćemo mi dobiti neku novu informaciju pa preporučiti nešto još drugačije, možda neku veću dozu ili drugačiju ili neki drugi režim uzimanja, demantovaće nas ili nas potvrditi život sam. Tako da ja ti preporučujem da nastaviš da uzimaš, da pratiš, imaš moje kontakte, daj mi neki još dodatnu informaciju, pošalji mi neki utisak na mail, to je uvek jako važno. Svi smo mi različiti, ljudi različito reaguju i na vitamin C koji je toliko ispitivan, istraživan i tako da, kamoli na neki novi preparat ovakvog tipa. Tako da svaka pojedinačna informacija nama je dragocena. Tu su i moji doktoranti koji se bave ovim istraživanjem ovde pored nas i oni posebno vole i kontaktiraju naše ispitanike u studijama, zove ih telefonom pa ih pitaju je li bilo ovo, je li bilo ono, je li ima neka specijalna stvar. Tako da mi čujemo svašta, to uvek volimo da notiramo i da proverimo. Je li stvarno tako? Jer, kako da kažem, neka je dosta slepa, zato i dobra, jel tako? Kao i pravda. Dakle, ona pokušava da na objektivan način sagleda svet. Nažalost, mi živimo danas u vremenu gde ljudi uglavnom subjektivno sagledavaju svet i to je njihovo pravo kao pojedinaca. Ali nas kao stručnjaka, lekara, naučnika, profesora, jel da, jeste da ponudimo najnoviju informaciju koja je objektivna. Tako da ću ja biti prvi koji će izneti ako ima neki problem sa kregatinom ili sa kreatinom ili sa bilo kojom drugom aminokiselinom, nekim suplementom, jer će to biti dokaz da su prikupljeni adekvatni podaci koji govore da nešto nije u redu ili daj Bože još bolje nego što smo mislili. To je činjenica koja, mislim, odlikuje svakog stručnjaka ili bi bar trebalo tako bude. Siguran sam, tako da mi ćemo pričati definitivno još o ovim temama. Mene zanima kada ste upisivali medicinu i da li ste ikada razmišljali da ćete promeniti put razvoja kreatina? Da li vam je to nekada bila ideja, ja hoću da stvorim nešto potpuno drugačije što će poboljšati? Jer mi sad ovde kao da pričamo, mislim da ljudi sa, kako da, vi mi sad upravo pričate, ja sad pokušavam kao da budem svestan ovog trenutka, a to je da ste vi pronašli način da poboljšate performanse ljudskog organizma. I sad smo mi to tako rekli kao da smo rekli prefarbali smo auto iz crvene u crnu boju i kao eto malo smo ga poboljšali. Vi ste ovde poboljšali ljudski organizam. Kako vi to vidite? Pa da vam kažem, ne mislim da je to Bog zna šta. Nisam ni lažno skroman, nego mislim to je deo mog posla. Ja sam profesionalac, s time se bavim, lekar, ja to radim. Ne mislim da je to ništa spektakularno. A ovo da vam odgovorim na pitanje, da ti odgovorim na pitanje, ja sam slučajno došao za opravnu medicinu, bio sam super student i tako dalje. Teo sam da studiram filmsku režiju ili književnost. Međutim, nije mi se nikako išlo u vojsku. I u vreme kad sam ja upisivao na Beogradskom univerzitetu, samo medicina me je interesovala, mogao sam da upišem elektrotehniku, to me nije interesovalo, ona je odlagala vojsku. Ja tako dođem na medicinu i ostala je istorija. Bio sam super student, ja volim biologiju, biološke nauke i tada još kao dečak, ali trebao sam da budem, režiser ili ne znam ja, profesor književnosti svetske, to me mnogo više interesovalo kad sam bio u srednjoj školi. Međutim, kad sam upisao medicinu, onda sam želeo stvarno da budem najbolji mogući Sergej, na medicinskom fakultetu, da naučim i da dalje širim to znanje i danas ja mislim u stvari da sam i dalje ostao isti taj učenik, jer sebe najviše mogu da opišem danas tako, kao i dalje učenika, jer i traganje za nekakvim boljim sobom, ja najviše volim da učim. Ja volim jako da istražujem i stvarno imam veliku grupu i sad ljudi ovde na fakultetu mojih studenta, to su već desetine ljudi koji su doktorirali kod mene i ogroman broj radova, ali nekako najviše volim da čitam nešto novo. Iako za to nema možda dovoljno vremena koliko bih volao, i dalje sam isti taj učenik i dalje mislim da je ovo samo jedan korak. Jeste ovo interesantno i mi smo dobili i nekakve nagrade i ne samo u Srbiji nego van Srbije, zaštitili patente i u Americi i u Britaniji i tako dalje. Ali to je samo jedna tačka na nekakvom ovom putu, sitnica, zaista to mislim po mom stavu, to je tek, mnogo su veće stvari uradili neki drugi ljudi, ovo je nekakav mali korak, idemo dalje, sutra novi dan, ne okrećem se mnogo za onim stvarima koje smo radili u prošlosti, može to sve mnogo bolje
tako znaju moji studenti, doktoranti moji to znaju i moji ukućeni u porodici. Mislim da treba gledati unapred, tako da lepo je sve to ovako kad čujem od tebe da kažeš, ali ja mislim da je to tek samo nekakav mali početak. Uvek volim da se podsjetim, Einstein je nekakav jedan od najgenijalnijih ljudi svih vremena. On je umro prilično nesrećan. Iako mi kažemo taj čovjek je uradio sve, da je u kontekstu nauke i tako dalje i uopšte i veze nauke i prakse, zna ga svako dete. Međutim, on je bio otišao sa ovog sveta prilično nezadovoljan, jer nije odgovorio na to pitanje koje njega lično najviše tištilo, a to je ta nekakva kompletna formula, kompletan zakon koji će objediniti sve sile fizike koje on imao negde u svojoj glavi i on nije bio zadovoljan. Ja tako isto gledam na sebe, dakle nisam još odgovorio na gomilu pitanja koje me tišti, ovo je sve nekako prošlo iza mene, to su neke faze života, to smo rešili, ali šta je važnije, šta je veće, sve te veće stvari su ispred nas i mislim da je to nekako i dužnost neko ko je, ne znam, edukator ili profesor na univerzitetu da tako gleda. Ja ću tako nastaviti još koliko mi je ostalo. Vidjet ćemo, nadam se da je to dugo, jer koristim kreatin, pa ću podići svoju energiju i mentalnu i svakakvu drugu i fizičku, a mislim da je najviše što čovjek može da uradi jeste da da sve od sebe. Ja pokušavam da dam sve od sebe, zašto je to dovoljno? Sad znam da će se Emiška nasmejati kada čuje, s obzirom da nakon našeg prvog podcasta, kada smo se upoznali i vraćamo se kolem i sad pita me Ema koji je moj utisak, pošto smo se upoznali. Ja kažem, samo osjećam takvu dečiju radoznalost u tom čoveku, da uopšte ni u jednom trenutku nisam imao utisak ni razlike u godinama, ni razlike u vašoj stručnosti. To je, tako kad priča čovjek sa vama, prosto ja poželim još 1000 knjiga sada da pročitam i ta ambicija koju vidim u vama zapravo inspiriše u meni ambiciju i verujem i u ljudima koji su razgovori su spontani i prosto svako može da ima utisak da je deo ovog razgovora. Jeste, i jako mi je prijatno sa tobom i prošli ovaj put nekako, gledao sam i neke druge intervjue koje si radio, ti nekako daješ, nije to uvek tako, ja sam gostao na dosta medija, ti nekako daješ light motiv cijeloj toj priči i ta neka tvoja pozitivna energija, zračiš nekom dobrom energiju, stvarno nema distance, mi se kratko poznajemo, ali stvarno nema nikakve distance ni po godinama, ni po znanju, ni po čemu. To je prepoznavanje nekakvih energija, da ne kažem sad kosmičkih energija, da me neko ne uzme za pogrešno, jer sam baš ateista i snažno verujem u nauku, ali definitivno postoji nekakva dobra hemija i to ti širiš i na drugi ljude. Hvala ti na tome. Hvala vama puno, ovo je zaista važan kompliment i mnogo mi znači, pogotovo kada čujemo nekoga poput vas. Za kraj da ispričamo priču o kreatinu. Šalim se. Voleo bih da obično sa lekarima završam tako za jedan savet, prosto za sve ljude koji su nas slušali do sada, jedan kratak koji bi objedinio sve ovo što smo do sada pričali. Da, u 2 ili 3 rečenice, kreatin nije samo za sportiste, on je i za obične ljude u ravnomernim, dobro doziranim količinama. Trebalo bi svako od nas da razmisli da li mu kreatin treba, verovatno ako nema dovoljno energije, ako je zamoren, ako je stariji, ako ima probleme sa pamćenjem, memorijom, mogao bi da profitira od kreatina. A novi kreatin koji se sada nalazi na tržištu, kregatin, je možda i bolji od ovog našeg starog kreatina. Oni koji su, da kažemo, posebno zainteresovani, koji žele da urade nešto više, mogli bi da potraže i ovaj suplement i da pomognu sebi da sutrašnji dan započnu sa malo više energije. Sjajno, hvala vam puno. Ja se unapred radujem narednom podcastu i narednom razgovoru. Hvala vam puno.